Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi ma gde živjeli u svetu. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ovo je emisija Srbovanje u produkciji medijske kuće Helmcast i portala Srbin Info. Današnji naš gost je profesor, doktor pravnih nauka Sreto Nogo, inače i potpredsjednik Svetskog foruma za borbu protiv organizovanog kriminala u eri globalizacije sa sedištem u Pekingu. Gospodine Nogo, kakva je to organizacija koja se bori protiv organizovanog kriminala, pa da je morala Srbina da ima kao potpredsjednika i to u Pekingu? Pa vidite, ta organizacija je nastala pre 10 godina. Ove godine, krajem oktobra, imat ćemo konferenciju u Pekingu gdje ćemo slaviti 10 godina od uspješnog našeg rada. Naime, članovi te organizacije je do sada 69 zemalja su članovi te organizacije. To je čisto strukovna organizacija, profesionalna, znači mi se ne bavimo politikom, nego bavimo se pravom. I onda, znate, jedna grupa ljudi, ja nisam bio na tom osnivačkom kongresu, moram da priznam, jedna grupa ljudi koji su sačinjavali Kinezi, Rusi, Nemci, Englezi, Francuzi, Amerikanci, Kanađani i Meksikanci su se okupili i rekli da je ozbiljan problem organizovani kriminal koji ugrožava sve više sve zemlje sveta. Znači, skupili se na jedno mesto svi koji imaju najveće mafije na svetu. Tako je. I udri po mafiji. Tako je. I mogu vam reći, imali smo, znači ovo je godine 10. skup i 10. tema, imali smo fantastične teme, fantastično smo razgovarali, ove godine ćemo razgovarati o cyberkriminalu. A pre 2 godine smo razgovarali, pre 4 godine smo razgovarali o borbi, kako se boriti protiv korupcije, jer smo svjesni da je korupcija naš ozbiljan problem, ne samo naš, mislim srpski, nego svjetski problem. I donijeli smo, mogu vam reći, jedno jako dobro zaključke i za divno čudo, kad sam ja našao ministarski ponudio te zaključke, ono su rekli, ma, to nas ne interesuje. Prema tome... Ste joj rekli, pa to su i Amerikanci uključeni. Pa naravno, naravno da sam rekao, vidite, nije mi padalo na pamet da koristim sad silu da ih neko primora na to, da sam bilo kome tada, na primjer, da sam bilo koje to ozbiljnoj ambasadi ponudi, oni bi izvršili pritisak da i oni to stavi, da tu našu deklaraciju, ako ništa drugo, stavi na dnevni red. Međutim, on to nisu. Jer lično mislim, evo sad ja vam da kažem i svim vašim gledalacima, da ja lično mislim, ovako kako se borimo protiv korupcije, to je smešna priča, to je priča za decu iz osnovne škole i on vam neće verovati. Mi moramo promijeniti svijest o poimanju korupcije. Dok god ne promijenimo svijest, vi se represijom nećete uspjeti izboriti protiv toga. Jer da je tako, da je represiju možete, povećavanje kaznene politike, ma dajte bre. Ok, ona mora biti jedan sastavni deo. Da s njim postignete ozbiljne rezultate, ma nemojte biti smiješni. Pa onda bi u zemljama u kojima postoji smrtna kazna uopšte ne bilo kriminala. A kako se najlakše mafije pobeđuju? Uzmete im imovinu. Pa naravno. Da li je italijanski recept? Pa naravno. Između ostalo uzmete. Ali mi moramo početi polako i menjati svijest ljudi o korupciji. Pazite, evo, ja često ističem i svojim studentima. Znate, mladom čovjeku, kad dođe njegov kolega i kaže, znaš šta je, ja u svakoj, u mojoj opštini gdje živim, znam od predsjednika opštine do predsjednika vlade. Sutra kad završiš fakultet, ja ti garantujem posao. Pa naravno, on će biti najomiljeniji lik. Nije bitno da li je lep ili nije lep. Da li je šarmer ili nije šarmer. A bit će najomiljeniji lik. I to je korupcija. A mi kažemo, ne, pa to je samo društveni uticaj. E to je, dok znači ne shvatimo to. A što je korupcija? Pa korupcija je jednostavno, vi ćete preko, na mala vrata doći do posla, a ja koji to nemam, moram čekati. Ali ko će da natera narod? Crkva, mislim, ko je diktator neko? Ko će da natera čoveka? Evo, vi ste, na primjer, lekar, mi se znamo i ja dođem kod vas i kao, eto, polomio se nogu, aj, molim te, sredi mi odmah preko reda, stavi mi gips da ne moram da čekam, čeka me neki posao. I svako će vam u sebi reći, pa dobro, normalno je, znaju se. Ajde, učinio mu uslugu. Paste, nije problem u tome ako... Ne, ali tako počinje, to je ta svest. Okej, okay, sad ću vam ispričati. U Finskoj kažu ni to je zabranjeno, ne pa da im napadne. Naravno, pa vidite,
nazad mnogo godina, da sad ne govorim kad je to bilo, tad sam radio u Saveznom ministarstvu Jugoslavije, u Ministarstvu pravde. I idemo mi u posjetu Nemačkoj. I dva dana pre posjete Nemačkoj ja pročitam da je ministar pravde platio saobraćajnu prekršaj za to što je vozio više na nekom delu tamo autoputa. Ja kažem, kakva ti ovo reklama, ja pokažem tadašnjem mome ministru i mi se dogovorimo da ja to pitanje. Dolazimo mi u Nemačku i sad završamo te oficijelne razgovore. Klaus Kinkel je bio ministar pravde, vodio nas na ručak i uveče, kajem ja ovom mom ministru, daj, pitaj ga. I on domunđa vam se, kaže on, ne bre, jesmo se dogovorili. Pitao on o čemu je problem, kaže ima nešto moj kolega da vas pita, ja ga pitam, rekao, molim vas, kako je ovo, reklama, čemu ovo služi? Kaže on, ne razumem. Kajem ja, molim vas, u srpskim novinama, u politici, na strani to i to, pojavio se tekst da ste vi platili novčanu kaznu zato što ste vozili brže. Kaže, i šta je problem to? Ja, kako, šta je problem? Poplatili ste. Ali pasite, nama je Srba to nezamišljeno. Mi niste dao pare. Pa, danas naši ministri idu privatno. Na neku, na primjer, privatno na sahranu idu. I on uključi rotaciona svjetla. To je čista zloupotreba. Ali o tome niko ne razgovara. Da li me razumite? To je normalno, pa on je ministar, on žuri. A došao privatno na sahranu svome drugu, prijatelju. Evo, to mi je se neke nadeslo, inače da se to nije desilo i to da ne sjeti. Prema tome, za nas je nezamislivo da je to normalno. U Nemačkoj to funkcioniše. E, dok god ne bude i ovdje kod nas Srba to normalno, imat ćemo korupciju. Na da. Svakom strani. Nemci su imali diktaturu nekih 200 godina koja ih je uterala u red. Pa imamo i mi diktaturu. Prusku, ne, ali prosvećeni. Govorim za vreme Pruske, za vreme čak i Hitlera, neke stvari. Jer malo ljudi znaju ličnu kartu je izumio Hitler. Donao je, na primjer, zakon o državnim službenicima koji je bio jako protiv korupcije. Pa znate kad je na našim terenima najmanje bilo korupcije? Za vreme nacista? Ne, nego za vreme Ante Markovića. A znate zašto? Zašto? Zato što su državni činovnici imali lepu platu. I nijedan državni činovnik nije mu padalo na pamet da se bavi korupcijanim šarskim poslima. A vi hoćete da ima državni činovnik, ima 30, to je prvo demagogija, 30.000 platu i da odlučuje o, na primjer, raznih, evo govorim samo o jednom ministarstvu koje se bavi ovim odobravanjem kontingenata, i sad vi dođete i tražite kontingent. Šta je vama dati 1000 evra da dobijete kontingent? Ništa. A ovaj kad mu kažete državnom činovniku 1000 evra, pa znate, da budemo iskreni, on će podleći tome, neće jednom, ali će, neće drugi, treći put, promijenit će svijest, pa kažemo, daj, ajde. Znači, velika plata... Velika plata garantuje manja odmah korupcija. Znači... Ne samo velika plata kao plata, nego jednostavno i obaveze veće. Pa, ili našeg držite policajca sa 45.000 na ulici. I hoćete vi sad od toga policajca, očekujete da on ide u smrt za 40.000. Dajte bre, i da čuva red i mir. Da budemo iskreni. Dakle, neke smo parametre izgubili, poremetili se neke parametre. Hvala Bogu, donekle je popravljena situacija kod sudija, kod tužilaca. Neću kažem da je idealna, ali popravljena donekle. Napravljena je velika greška što su izdvojili ovaj kao specijalni sud, pa su tu ljudima dali mnogo veće plate nego ovim sudijama u okružnom sudu. Što nije dobro. Mislite da su manje podležu korupciji ovim u specijalnom sudu, da mogu kazati vlastima ne? Pa mislim da su, vidite, ja lično mislim da je naše pravosuđe dobro. Da ima mali broj ljudi koji to zloupotrebljava. Manje, mnogo, mnogo manji broj. A ovo što kažete vlastima kazati ne, molim vas, i to je pogrešno poimanje. Kad kažu, evo gledam sad i ovih... Izvršne vlasti. Dede, ali gledajte, sad gledam i oko ovih ustavnih amandmana skroz naopako se postavlja teza. Kaže, mi hoćemo nezavisno sudstvo. O čemu se vi pričate? Nema nezavisnog sudstva, apsolutno nema nezavisnog sudstva. U svakoj državi vlasti je jedinstvena, podeljena na tri segmenta. Na zakonodavnu, sudsku i izvršnu. A što je podeljena? Pa bilo koju od ove tri da date svu vlast. Odmah će se deformisati. E sad,
tu je da svaka jedan demokratski nacit utiče na druge vlasti. Dakle, to moramo smatrati kao jedinstvenu vlast, kao jednu jabuku koju ste podijelili na tri dela. Dakle, skroz pogrešno, sad kažu, mi hoćemo da naše sudije biraju samo sudije. Glupost. Notorna glupost. To nigdje u svijetu nema. Ali eto, neko će to. Neko se nekome dodvara, ali ne znam kome. Kaže, to je stav, u jednom razgovoru s jednim kolegom, neki da kaže, pa to je stav Venecijalske komisije. Šta me brige? Pa neka ta Venecijalska komisija prvo radi u Italiji to. A dobro, to nije, to je neka vrsta udruženja građana, tako reći, to nije neka međunarodna institucija koja je obavezna za srpsko... nije obavezna, pa daleko od toga da je obavezna. A zato i kažem, što bi nas zanimalo što kaže jedna komisija. Pa evo, juče sam pročitao u sredstvu javnog informisanja da iz Ministarstva pravde kaže mi ozbiljno analiziramo šta su nam preporučili ljudi iz Venecijalske komisije. Kao da nemamo istoriju svog zakonodavstva 200 godina. E, pa vidite. Pa da nas neko uči kako trebamo da uredimo državu. Ja vam opet kažem, naprotiv, vi ako ne mislite kao oficijalna vlast, ako bilo čemu se protivite, on kaže ti si državni neprijatelj. I odmah te stavlja van. Ja sam me primirimo to zadovoljstvo i sreću i kad bi sutra to imao priliku, ja ponovio. Da sam podržao štrajk advokata. Javno sam tad izjavio da u ovoj državi niko nema toliku vlast. Da neće da razgovara sa 8.000, tad je bilo 8.000, sad ima više advokata, sa 8.000 vrhunskih intelektualaca. Jer ja lično mislim da su advokati vrhunski intelektualaci. I tadašnji ministar odmah je rekao, a ovaj je opozicionar, ovaj je državni neprijatelj, stavite ga na crnu listu. I meni je zadovoljstvo što se nalazim na toj crnoj listi. Ja se iskreno nadam da ću kroz jedno 10, 15, 20 godina sresreta sa tim ministrom, da ću ga pitati da li je malo revidirao svoje stave. A pošto je mlad, ja se nadam da će revidirati. Svi oni kad budu opozicije, kad nisu na vlasti, postanu jako, jako progresivni, nazovimo, otvorenih očiju, znaju sve. Da, to mi je poznato. Razlog što sam vas pozvao jeste što nameravate da podignete tužbu protiv NATO-a zbog osiromašenog uranijuma. Vi ste i predsjednik udruženja osiromašenog uranijuma. Te bih da vas prvo pitam, da li stvarno to uranijum ubija po Srbiji? Da li vaše udruženje je došlo do nekih egzaktnih činjenica? Zašto vas pitam, jer se javlja? Sad u glasovi neki u javnosti govore, pa nije osiromašeni uranijum toliko opasan. To umirali bi bez NATO bombardovanja. Koliko je to mit, a koliko je stvarnost da zbog NATO bombardovanja i tog uranijuma koji su bacili na nas, mi umiramo i ginemo i posle rata? Da vam kažem, nije samo pitanje osiromašeni uranijum. Bilo je u vazduhu Srbije, bilo je i drugih otrovnih materija koje su ponekad mnogo opasnije nego osiromašeni uranijum. Koje je najopasnije nije bilo? Pa vidite, to su mi skoro lekari objašnjavali, kaže, kad se bombarduje trafostanca. Da? Ulje koje se tad, naravno, kad bombardujete u onim tamo njihovim mašinima i postrojenima, ima ulje. Da. Neko ulje. To je ulje mnogo više karcinogeno nego osiromašeni uranijum. A sad što vi kažete, ima mnogo ljudi koji su... koji kažu da osiromašen uranijum nije štetan. Čak je bio jedan doktor koji je tvrdio da je lekovito to. Tako, pa neka ga on drži malo kod sebe kući. Vidite, nimalo me ne čudi. Jer mi smo počeli da gajimo podanički duh u ovoj zemlji. Znate, kad ja razgovaram s vama u četiri oka, vi ste skloni da mi kažete mnoge stvari. Kasnije kad to treba da ponovite, vi su, Bože sačuvaj, ograđujete i kažete, ja vam to rekao, ba Bože, sačuvaj, pa vi se ne sjećate. Jer se plašite. Ne znam čega se plašite. Odmah da znate, pre godinu i po dana, ja sam među prvim, ne među prvim, nego prvi. Večeras je na dnevniku bilo da saopštenje Ministarstva zdravlja da svakog dana jedno dete boli od kad se nam u Srbiji. Ja sam odmah sutra dan sazvao par mojih kolega, sastanak, gdje smo doneli odluku da formiramo udruženje građana osiromašeni uranijum koji će se boriti, pokušati da zaštitimo naše građane. I mogu da vam sa jednim velikim zadovoljstvom kažem, ja više dobijam podršku intelektualaca, pravnika, građana iz inostranstva nego iz Srbije. Zašto?
Jel je toliki strah zavladao? Ovdje očito je da je zavladao toliki strah. Pre godinu i 7 mjeseci kada smo počeli s ovim radom, pazite, meni su moji dobri prijatelji, provjereni prijatelji, govorili, nemoj se baviti ovim, pa to što ti to treba, to je jalov posao. Pa, ako onog trenutka kad vide da se ozbiljno ukloniće, tubit ćete. Ja ne vidim razloga zašto da mu ubiju. Ja pokušavam samo da građani Srbije dovedem u istu poziciju, ravnopravnu poziciju kao građani Nemačke, Engleske, Francuske ili drugih zemalja. Lično, nemam ništa ja protiv NATO. Neka ceo svijet postane članica NATO. Meni to ne smeta, alijanse. Meni to ne smeta. Da me razumete, ja se ovdje mi se ne bavimo ni politikom, ni ničim. Jer ovo su čisto obligacioni odnosi. U svim zemljama na svijetu, pa uzmete i u Zanzibar, u Africi. Ako ja proizvedem neku štetnu posljedicu po vas, vi imate pravo, tako da vam ja nadoknadim tu štetnu posljedicu. Praksa Evropskog suda pravde i Evropskog suda za ljudska pravda upravo ide u tome smjeru. Tako da ćemo najvjerovatnije jednu tužbu ili dve poslati i njima. A da ne vjerujem u uspjeh, pa ne bi se uopšte bavio ovim problemom. Uopšte se ne bi bavio ovim poslom. Jeste obavestili državne organe i da li uopšte mogu takve tužbe da imaju uspjeha tako što će ih država pokrenuti ili ipak smo došli u neko novo vreme kad trebaju ljudi da to narod sam pokreće, mislim grupa građana kao što ste vi, a ne da očekujemo da država radi taj posao. Pa vidite, iz dosadašnjeg iskustva, država Srbija je pokrenula mnoge sporove i sve je sporove izgubila. Zato vas i pitam. Da ne nabrajemo ih sad, vi, ja i vi i naši gledalci. To mi ne izgleda slučajno. Pa ni meni ne izgleda slučajno. Izgubili smo sve sporove. Čak i sporove koji smo mi sudili, vi se dobro sjećate, posle rata je Okružni sud u Srbiji donio pravosnažne presude gdje su rukovodioci NATO snaga bili pravosnažno osuđeni. Da bi posle toga došla neka vlast iz opet ovoga udvaračkog odnosa, to nije niko od njih traža, ali iz udvaračkog odnosa abolirala i Solanu i Blaira i Clintona i sve one. Maltene stavila van snage tu presudu našeg okružnog suda. Prema tome, gdje je problem? Problem je jednostavno što se ljudi naši plaše, što imamo mnogo podaničkog odnosa kod nas, u svesti našoj. I onda kažu, pa šta, ko je još pobedio NATO? Ja ne tužim NATO. Odnosno, pardon, ja kao građan neću tužiti nikoga. Hvala Bogu, ja još nisam obolio od karcinoma, što se nikad ne zna. Kažu, tek je dogodne taj vrh ledenog brega. Pa će onda polako početi da smanje. Ali pazite, ako je u izvještaju Ujedinjenih nacija koje je napravio Senegalac Bekari, piše, a taj izvještaj imam, to smo ga dobili jer su ga novinari dobili nekako i naši, sigurno naši ljudi u ministarstvu inostranih poslova imaju, ali to čuvaju. Ne znam zbog čega ga čuvaju, što ga ne publikuju. Zbog čega taj izvještaj Senegalca Bekarija ne publikujemo ja? Kažu neki moje kolege koji se bave politikom, ja to ne radim, kažu, pa znaš, uznemiravamo građane. Zašto bi uznemiravamo? Ako im kažemo istinu, otkad treba građanima, smo li mi malo, jel naše stanovništvo maloumno pa ga treba štiti tako na taj način što mu ne treba kazati istinu. Ako on kaže da su bombardovane te i da su rezultati katastrofalni, što to krije? U tom izvještaju, što je jako bitno, u tom izvještaju piše da on pretpostavlja, da se pretpostavlja zapravo njegova radna grupa, jer on je bio podsekretar u Ujedinjenim nacijama, zadužen, kaže da će se na Kosovu i Metohiji od posljedica bombardovanja, da se očekuje da se oboli preko 750.000 ljudi. 750.000. To je skoro svaki drugi. Zato sam i ponovio. Pazni, svi to čute, kriju te izvještaje. Ali za divno čudo, ja kad sam jednom novinaru nudio taj izvještaj, kao ajde smiješ li ga objaviti, kažem, moj urednik to neće objaviti, treba bi mi to daje. Kojim novinama? Aj pa nemojte sad. Ne znam, novosti dosta su objavljivali, ja sam preuzeo za Srbin info. Zato vas i pitam, da li
Ali velikim novinama, ajde da... Ne. Velikim novinama, naravno. Velikim novinama. Nego, zanimljivo je da li možda je neko... Informeru radi... nisam dođi, odmah da vam kažem. Da, a tu Informer nisu novine. To je Glasilo ili pamflet. Da, da, to i Zoran Kešć kaže. To je Glasilo, mislim, ajde, neću. Glasilo, stranačko Glasilo. A naravno, brez, jasno mi šta, znači, ne, nego postavljamo pitanje, da nije možda selektivne informacije dolaze i filtrirane u javnosti, pošto je to kao Večernje novosti, veliki jedan list, on dosta vezano sa NATO zločinima i posledicama NATO zločina objavljuje stvari, a ako tako oni ili neko slične objavi, da li postoji opasno da mi dobijemo filtrirane neke izveštaje i namjerno se ove, vi ste napomenuli da vaš kolega je ovo, da neko hoće da sakrije, ali da postoji još gore činjenica o NATO zločinima. Koliko je, na primjer, ja opasno da malo se rađe u Srbiji baš zbog toga što su sve više sterilni postajemo. Pa vidite, oko ovoga u zadnje vreme malo dobilo se više, i sredstva javnog informiranja strana su malo više počele da pišu. Malo više, nije to baš tako kao što vi kažete, ne bi se tu složio s vama. Kvalitete novosti, ni one nisu baš, jer ako pogledate, oni su, sve te informacije su manje više bile poznate koje su oni do sad objavili. Zato vas i pitam. Da li... Sve te informacije koje su oni objavili bile su malo više, manje više poznate. Ali dobro, evo neka im damo da su objavili nešto što nismo znali, što ne znam. Ali pazite, kažete malo pre, da li država, ja lično mislim da država u ovome sporu treba da ostane po strani. Da ovo treba da prepusti građanima. Na koji način onda? Pa vidite, nek se ne meša, ali, znate, ali kad kažem po strani, to država će najbolje pomoći i pokazati da brine o svojim građanima ako da određene informacije koje su nam neophodne da bi podigli tužbu. A ne da nam zatvara te informacije. Kako zatvora? Znači, ne daje dokumenta ili... A ne daje vam dokumenta ili vam daje fali dokument. Pa i toga... Pa, mi smo tražili informacije da li je došlo do porasta karcinoma u Srbiji. Da. I rekli su ima nije. Zvanično smo dobili tumačenje da nije došlo do porasta karcinoma u Srbiji. Ja sedim sa jednim svojim prijateljem koji se bavi, na primjer, on je ginekolog i on kaže ja se bavim samo otkrivanjem raka grlića materice kod žena. I kaže, ja se ne bavim statistikom, ali evo kaže, na jednom malom području, u jednoj regionalnoj bolnici, da mu ne bi stvorio problem, neću reći njegov ime i prezime. Ne insistiram. Kaže, od 200, na primjer, pre bombardovanja, od 200 pregledanih žena, 5 do 6 žena je imalo karcinom grlića materice. Posle bombardovanja, a kaže, prošle godine, na 200 pregledan žena, oko između 35 i 40 žena. To je 20% skoro. Da, 20%. Svaka peta. A kaže, da li je došlo do povećanja? Nemojte mene pitati. Ja kaže, ne znam, ja sam jedan mali lekar u jednom maloj regionalnoj bolnici. A pitajte, evo vi kao novinar, izvolite, okrenite Institut za mentalno zdravlje Srbije ili tako kako se zove, pa ih pitajte da li je došlo, dobit ćete odgovor, da ne, naprotiv. Tu smo na nivou Evrope 2,5%. A su vam dali podatke to zvanično sa tabelama, sa svim... Ne, samo uspjeh. Rekli su 2,5%. Znači, u Srbiji je obolelo se od karcinoma zvanično 2,5%. A vi ste pravnik, znate da usmeno ništa ne znači kad vam neko iz države da samo pismeni dokaz. Znam ja to, pa znam ja to. A kažete da ima naših ljudi koji kažu da osiromašeni uranijum nije strašan. E, i to da vam... Prvo, ova deklaracija što je doneta u Istanbul, to ja ne priznam jer je to organizovao NATO, platio ljude da učestvuju tu, i među ostalom, znaš su neki ljudi učestvovali, znaš koji su oni sve bili na prvom programu RTS-a, jer su odmah bili pozvani posle toga da one objasne kako, ali su da to dobili debele honorare. Debele honorare da bi tako pričali. Tri engleska vojnika koji su utovarali municiju sa osiromašenim uranijom, to je njihov valjda avion ili pojma nema, da. Obolili su od karcinoma. Utovarali. Da, samo ih ubacilo. I tužili su prvostepena presuda i korist njihova. Očekujem i drugostepena da bude i
Obećali su nam oni da će nam dostaviti tu svoju. To može mnogo da koristi. Kako ne može da koristi? Pa pasti, nama su mi smo imali u junu. To sam teo, Italijani isto slično. Da, pasti, mi smo imali u junu jednu međunarodnu konferenciju u Nišu. Jako dobro posjećenu, veliku, preko 35 zemalja učestvovalo na toj konferenciji. Znači, bilo baš ono i stranaca dosta. Svi, ama bukvalno svi do jednog su rekli da pravne tačke gledišta, imamo pravo i treba da tužimo. Italijani su bili najdalje otišli. Oni su nam odmah dali svu svoju dokumentaciju i mi je sad prevodim. Kolega Srđan Aleksić iz Niša, on to sad dao je na prevođenje tih materijala. Oni su rekli, gospodo, stojimo vam na raspolaganju, bit ćemo deo vašeg tima. Pa je dobro da imamo međunarodnu podršku. Pa nismo sami u tom. Pa ja vam opet kažem, više podrške dobijamo do eminentnih stručnjaka, vrhunskih intelektualaca iz inostranstva nego iz Srbije. Evo, na tome skupu je govorio i major nemačke avijacije, mislim da se zove Paf, nemojte me držati za reč, govorio, bila je predviđena... Kad je bio taj skup? U junu, mesecu 18. i 19. juna. On je zamolio da govori 45 minuta. I dozvolili smo. Napravili smo izuzetak. Ali je se svim učesnicima izgledalo da je govorio 5 minuta. Između ostalog rekao je, odbio je da bombarduje, da učestvuje u tome, odmah su ga suspendovali, penzionisali ga. Poveo sudski spor, do sada sve sudske sporove došle, otišlo je sad na Savezni sud Nemačke i čeka pozitivno rješenje. Ponudio se da bude naš svjedok, da među prvim bude koji će se dočiti u korist toga. Evo vidim, juče Talijan, jedan je dao intervju za novosti, večernje da, novosti. Da, genera Fibi, Fabio, tako nešto. Tako je. I on što govori. Pa to naš nijedan vrhunski intelektualac u Srbiji još nije smeo da kaže. Niti genera. Pa, dobro, generali sad, to je već posebna priča. A ovo je NATO general. Kada on može NATO general tako nešto da kaže, što ne bi srpski general? Pa vidite, ja ću preko pokušati već da stupim u kontakt s njim i da ga pridobijem da bude u našem timu. Super. Teo bih da vas pitam, jel postoji onda opasnost? Ne, vi dobijete tužbu sad sa tim novcem. Mislim, jel može odmah novac da se dobije? Kome će ići taj novac? Ne, ali pitam, to je, kad sam jednom ovom komši je rekao da ćete vi biti gost, on je pitao da li mogu ja, pošto sam objasnio čemu se radi u emisiji, kaže, da li ja mogu da tužim? Da li ću ja, ako tužim, dobiti isto para? To srpska posla, ono pita. Okej, okej. A praktično jedno pitanje, životno. Ne, pa vidite, to treba, pitanje, namjesto mislim da treba da i vaši gledalci to znaju. U ovom trenutku mi prikupljamo dokumentaciju. Dakle, da bi neko mogao uopšte konkurisati da mi tražimo za njega advokata i pregovaramo, on nama mora dostaviti dokumentaciju i medicinsku dokumentaciju. Kad kažem dokumentaciju, prvenstveno misli na medicinsku. Iz koje će se vidjeti da je on odbolio od karcinoma. Tada stupaju lekari i kažu da ovaj karcinom je isključivo proizvod delovanja toga i toga, ovaj ne dolazi uopće. A ne razumite? Dakle, lekari moraju da kažu da ovo može da dođe u ovu sferu. Čovjek, na primjer, iz Pančeva, evite, tamo nije bilo uranijuma, ali je delovao metil neki vinil ili neki drugi otrov, on proizvodi to, ovo može da se smatra. Odmah vam kažem. Znači, i on će ujedno biti taj lekar koji da to svoje mišljenje, on će ujedno biti naš veštak pred tim sudom. Naravno, i druga strana, ja verujem da će angažovati svoga veštaka. Ne, ne. Ali onda to nije pravna borba, to je onda više borba na polju medicine da se dokaže to što mi pravnici tvrdimo. A nije, nijedan, pa nismo mi ludi da tvrdimo da je, na primjer, karcinom debelog prsta, velikog prsta na nozi, proizvod delovanja osiromašenog uranija. Ili neki drugi bezveze karcinom. Dakle, mora, ili, pazite, jedna od prvi, evo odmah, sad to mogu da kažem, javno, jer sam dobio i
saglasnost od supruga te nesretne žene, će biti jedna gospođa iz Kragujevca koja je umrla od mutacije gena. Ja prvo da vam odmah kažem, nisam ni znao da takav karcinom postoji. Nisam ni ja, zato bio sam začuđen unutra. Mutacija gena, kako, šta sam. Upravo to. I to. Njen karton zdravstveni je besprekorno uredan. Znači, žena bila zdrava. Da. U porodici joj do petog, šestog kolena, dokle oni pante, niko nije obolio ni umro od karcinoma. Ona je imala nesreću da ima stan nedaleko od zastave, u Kragujevcu, koja je bila bombardovana. Bombardovana. Sećam se baš kad je to... I vrlo je brzo umrla. I ovaj kolega, taj gospodin, čija je suprug umrla, on kaže, ja ću vam da su raspoložili dokumentaciju. A može nekome kom je stradala imovina? Može. Imovine ima i na tom da je štetu. Ima, ali u ovome trenutku ćemo dati prednost ovim ljudima. I znate zašto? To smo mi rekli isto lekari koji se bave lečenjem ljudi od karcinoma. Kažu, najbolje klinike za lečenje karcinoma su u Nemačkoj. A za pojedine karcinome mesečna kvota, odnosno mesečna iznos novca koji treba obezbijediti između 20 i 30 hiljada evra. Ko u ovoj, ovoj jadnoj Srbiji? Da, 1000 evra dnevno skoro. Da, da, ko to može izdvojiti? Da, da. Dajte da pokušamo jedan veliki broj da pokušamo da smestimo da se leče. Ako može. To će biti veliki uspjeh. Pare. Prvo, dakle, kad dobijemo te analizu, to, onda znate šta je sljedeći. Kad to damo, onda sad već, mi već razgovaramo sa pojedinim advokatima u ovim zemljama koje smo izabrali da tužimo. Daćemo njima te materijale i naravno u ovom trenutku mi nemamo sredstava da platimo sudske troškove. To sam teo da vas pitam, kako ćete uspjeti, dakle vam pare, da li neko može da vam pomogne? Pa vidite, obratit ćemo, napravit ćemo, mi imamo tu, ovih dana treba da završimo pravilnik kako mogu sredstva da se troše sa ovoga udruženja i mora biti transparentno. Zato se pitam. Ne, ne, potrošnja sredstava mora biti transparentna i ni pola centa ne smije otići da se potroši za neke bilo druge svrhe nego za ove. A onaj ko je donirao, na primjer, 1 evro, u svakom trenutku može da sazna kuda i kako je potrošen taj njegov 1 evro. Jer znate zašto? Naš narod je mnogo izvaran dosad. Tu se slažem. Mnogo je izvaran. I ima masa tih nekih humanitarnih organizacija koje su bile formirane, obrazovane, kako hoćete, gdje su išli na bogaćenje ljudi. Te za lečenje ovoga, te za lečenje onoga, te dole, te gore. I više narodu preko glave toga. Ovdje to ne smije da se desi. Tačno će se znati. Naprimjer, podnošenje tužbe u Italiji ili u Nemačkoj košta 15.000 evra. Znate, dajem primjer, aprokasnimo. 15.000 evra. Molim lepo, treba da se nađe sredstva da se iznađe tih 15.000 evra. Znači, onaj... Da, konkretno. Ne, ne, onaj koji je imao nesreću pa obolio od karcinoma, on ne plaća ništa. On može samo eventualno kad se sutra taj spor završi, iskreno se nadam u njegovu korist, da dobije neka sredstva i ništa više. Nego mislim, jako je bitno da se zna da je konkretno zašto se to... Naravno! Pare, je li to onda i lakše će čovjek da da pare? Naravno, nema da, tu, pa ste... Da nije to neki zajednički fond, pa vidjet ćemo... Ne, ne, ne. I niko tamo neće moći pojedinac da odobri ta sredstva. Moraju postojati najmanje 3 potpisa. To je dobro. Najmanje 3 potpisa. Pa neka je 2 evra, opet 3 potpise. Da vas pitam, da li ćete možda da tužite i NATO vezano sa okupacijom države, odnosno ne. Što nam je uzurpirao imovinu na Kosovo? Pazite, nećemo... A kao pravi... Dobro, završite pa ćemo. Ne, ne, nećemo uopšte. Idemo na nadoknadu materijalne i nematerijalne štete. I ništa nas u ovom trenutku dalje ne interesuje. Nas ne interesuje uopšte da li je postojala krivična odgovornost. Nije li postojala krivična odgovornost. Onda, znate, sad u zadnje vreme javlja se veliki broj mudraca, pa govore, pa znate, desio se ekološki genocid, ovo.
puste mi sad to. To neka se bavi s tim problema neko drugi. I odmah da znate, ja sam pisao i pismo o Stoltenbergu i hteo sam da se, molio sam ga da se sretne s njime. Da li će on meni prihvatiti, neće, to je već, vidjet ćemo. Upravo da mu objasnim da ja protiv NATO-a ne vodim kao NATO. Nego upravo to, da mene ne interesuje njihova strateška usmjerenja. Čak naprotiv mislim da razjasnimo neke stvari. Jeste li proizveli štetu? Gledat ću ovako u oči kao što gledam vas. Je li nastala za naše građane određena šteta? Jeste. Da li neko tu štetu treba nadoknati? Treba. E ko je? Da ne postane, postoji možda opasnost, ako vi u tome budete jako uspešni, da vaš taj tužbu preuzme država, da ona preuzme na sebe naplatu štete, a znamo kako to vodi, često bude to u korupciji, napravi jedan veliki fond i onda treba da se rasporede sredstva, pa ne dobije svako kako bi trebao. Ste razmišljali o tome? Pa vidite da vam kažem... Novac je čudo. Država može sve. Jer država jedina ima pravo na kažnjavanje. Država sutra može meni reći, hapsimo te, stavljamo te u zatvor, što uzbunjuješ građane. Znate, pravi paniku kod naših ljudi, treba da se tuži NATO, mi hoćemo NATO. Nekide državu NATO, me ne smeta. Ali jednostavno smeta mi što treba da obeštetimo te ljude koji su imali nesreću da obole od karcinoma. A o tome da li će država oduzeti ili neće, to ne odlučujem ja. To odlučuje svaki onaj građanin koji tuži NATO. Jer on ako meni kaže, ja ne vjerujem više Marku Smithu koji sam advokatu iz Nemačke ili iz Engleske, povlačim svoje punomoći. Molim lepo, tu nema onda priče. Pazite, često pitanje koje mi se postavlja jeste, kaže, imate li neku saradnju sa ovom komisijom koju je formirala Skupština? I daj, sačekajmo da ona završi posao. Pa nemamo mi vremena da čekamo i nećemo da čekamo i nema potrebe da čekamo. Oni neka rade svoj posao. A odmah da vam kažem, volio bih da ta komisija ima mnogo bolje rezultate nego što je ja ima. Odnosno, ne ja, udruženje građana. Međutim, poznavajući naš mentalitet, vi kad hoćete nešto da stavite i da se nikad ne završi, napravite komisiju. Napravite komisiju i uživajte. Zato se. Skinete sa sebe odgovornost, kao što poformirali smo komisiju. Možda je NATO lakše tako preko korupcije da vas zatvore. Zbog lošeg presedana, ne razmišljamo, možda nisu neke pare za Srbiju, ali Afganistan, Irak, tu je mnogo, mnogo više bilo, pogotovo u Iraku. Da li ste razmišljali o tome da otvorate Pandorinu kutiju za NATO? Pazite, ja sam razmišljao o tome da otvaram Pandorinu kutiju vezanu za naše građane. A mene ne interesuje, rekao sam, ja neću da se bavim politikom, niti ne hoću da na to ono geopolitički razmišljam, pa šta, kakav će to imati posljedice na delovanje. Ne, to mene ne interesuje. Ja samo znam kao pravnik da je građaninu moje države prouzrokovana šteta. I da tu štetu treba neko da nadoknadi. Ja ne vidim šta je tu problem, šta je tu, u čemu je otvaranje Pandorine kutije. Slažem se ja. Pazite, kažete, koga ćeš tužiti? NATO ne možeš tužiti jer je to organizacija. Ok, ja imam njihov statut, mogu na pamet da vam ga sad, ima 22 slana da vam ga prepričam sad na pamet, ali nije bitno to. Ne, NATO mene nije bombardovao kao NATO, nego me je bombardovao pilot, američki, nemački, francuski, engleski. E, na tome ja zasnivam mesnu nadležnost. Na tome, čime je pilot bombardovao. Pazite, ja sumnjam, nisam još tražio od naših vlasti, ja sumnjam da će mi on dati te podatke. Ali mi su ljudi iz inostranstva obećali dati te podatke. Da, Italijani i Nemci. Pa, neću otkrivam sad izvor, ali će odmah da znate... A ne, rekli su emisiji da već neki su ponudili. Ponudili su, pazite, oni će mi dati te informacije. Evo ne upao juče, u ostalo videli ste juče generale šta je rekao, čiji su avioni najviše letili iz drugog dela avijana. Da, iz američkoj baze avijana. Prema tome, pazite, samo treba, kad čitate nešto u sredstvom javnog informacija, samo treba pažljivo čitati.
između redova traži šta je čovjek hteo da kaže. Poznate naša lekarka Danica Grujičić je isto pokrenula nešto. Da li sarađujete s njom, pošto i ona o teme se bavi? Izuzetno cenim gospođu Grujičić. Ona je pokrenula mnogo značajna pitanja. Čak je neđe skoro u sredstvima javnog informisanja imala jednu jako dobru izjavu o čemu niko u ovoj državi niti hoće da priča, niti sme da, ili možda ne sme da priča. Da ima sve više mladih ljudi koji su bolili od steriliteta. Od steriliteta. Znači, nema reprodukcije Srba više. I o tome niko ne priča. A ona tvrdi, izuzetno je poštujem i cenim, ona kao medicinski radnik, kao doktor medicinskih nauka, tvrdi da je to posljedica NATO bombardovanja. Naravno, čini mi se kad je imala malo nekih problema tamo, da je malo i ona počela više da gleda na to kako vlast reaguje na njezine izjave, ali dobro, treba je razumjeti. Sigurno je pod velikim pritiskom. Dobro, mislim, ali vaša priča ne može bez pomoći medicinskih stručnjaka, definitivno. Definitivno ne može. I mislim da bi trebali to advokati i lekari zajednički, to je i stvari... Tako je. Ja tragam za jednim mladim čovjekom koji je doktor nuklearne medicine. Nisam još imao priliku da se sretnem s njime. E, on bi trebao, ako bude prihvatio da bude naš jedan od lekara. Inače, profesor Čikarić nikakav nije problem. Štikalić je napisao knjigu, pazite, dovoljno je njegovu knjigu da pročitamo i da sve shvatimo. I da vidimo da borba protiv ove pošasti, ovoga karcinoma i uopšte malignih obolenja nije nečiji hir, nego upravo posljedica neke reakcije. Vrlo cijenim profesora Čikarića i njegovu knjigu treba imati svaki. Kam pusta sreća da njegovu knjigu imaju svi naši političari, pa da pročitaju malo. Da li mislite, pošto, evo, tek posle 20 godina mi reagujemo, posle NATO bombardovanja, sad će biti 20 godina, iduće godine. To je neka mlaka reakcija, da smo malo normalnija nacija, već pre 10 godina smo trebali da pokrenemo takvu neku akciju. Da li se ovo nama dešava i zato što nam je ubijen srpski identitet i da smo kao nacija, kao da smo stara nacija, kao da sam više da smo digli ruke od sebe? Pa vidite, ima jedna narodna izreka, kaže, za prosutim mlekom ne treba plakati. Što je bilo, bilo je. Nismo radili pre, ok. A ovo se slažem s vama. Imao sam nesreću ili sreću da imam u rukama i da ga čitam. Dokument jedan koji je napisao Zbignjev Bžežinski, to vam moram kazati, vama i našim gledalcima. I on je rekao, kaže, kako razbiti Jugoslaviju, Socijalističku Federativnu Republiku ili približiti NATO paktu. Taj dokument je naš obaveštajac ukrao. U Rimu i iste večeri je pobjegao. Inače, da nije pobjegao, ubili bi ga oni. I naravno, svi naši tadašnji političari su imali to i on između ostalo kaže. Kod Slovenaca treba, i Jugoslavija je razbijena upravo po tome konceptu. Po konceptu Zbignjeva Bžežinskog. Čisto gledalcima koji ne znaju, Bžežinski je vrhunski i najveći možda geopolitičar zapadne alijanse, NATO pakta, da, i tad je bio duboke države. Sekretar u Sjedinjenim Američkim Državama, državni sekretar, ja. Prilični prijatelj Rockefeller, Rothschilda, to je veliki igrač. Ko nije upoznat, to je stvarno krupan igrač, što bi se rekao. Tako je. I u ostalom, i profesorka Smilja između ostalog piše o njemu, da on čini jednu ličnost koja ulazi u svjetsku vladu i tako. Znači, da nije nimalo neuticajan. Da ne pomisli da je običan profesor. A ne, čak. I gledajte, on kaže, znači, kod Slovenaca treba zaigrati na ekonomski nacionalizam, da ga eksploatiš ovaj drugi deo Jugoslavije, kod Hrvata, na njihovu samostalnost, samosvijest. A kod Srba, i onda o svakom priča, o Crnogorcima, muslimanima, kod Nemanja, nije to, nije bitno, a kaže, kod Srba treba ubiti nacionalni ponos.
Ja lično mislim za ovih 30 godina da su oni nama ubili nacionalni ponos. Srbi više nemaju što je žalostno i jadno i bedno da mi nemamo više nacionalni ponos. Sad vi me čudno gledate, ali da vas pitam jednu stvar. Koje je to pitanje u ovoj državi? Dajte mi jedno pitanje gdje ćemo svi mi, koliko nas ima, 7 miliona, 8, nije bitno, stati i reći da. To je moje, to je ono za što ću se boriti. Dajte mi jedno pitanje, odmah ću vam reći, izvinjavam se, nisam znao. Da li je to religija? Nije. Da li je država? Nije. Da li je Kosovo? Nije. Da li je porodica? Nije. Pa izvinite mi sad, pazite, neki, da bi se koliko, to je onaj odvarač. Čak nije ni novac, mislite. Nije ni novac. Pa nije. Pazite, sad mi izmišljamo, ne smiješ reći mama i tata, nego roditelji. Dajte bre, u čemu, naopako skrozi. Ajte, dajte mi jedno pitanje gdje ćemo svi mi, koliko nas ima, da se složimo, da kažemo, to mora, to je, zato ćemo ginuti. Dajte mi jedno pitanje, evo, jedno mi pitanje, dajte, obrazovite me, molim vas, prosvijetlite me, ne vi, vaši gledalci, dajte mi samo jedno pitanje gdje se možemo svi složiti. Nažalost, Albanci imaju. Albanci imaju, Hrvati imaju, Hrvati imaju. Mržnje prema Srbima. Ne samo to, pasta. Ne, vidite, ne samo mržnje prema Srbima. Onda sad, pogledajte vi, kad govorite, kad sa Hrvatima pričate, kad govorite o njihovoj državi, to je nešto drugo. Oni Hrvatsku državu stavljaju na tron. Da li to Srbi rade? Srbi ne znaju šta im je država. Srbi, ja razgovaram sa mnogo ljudi svakim dan. Ne da ne znaju šta im je država, nego kažu i da nemamo državu. Što možda nije ni daleko od istine. E, zato vam kažem, dajte ljudi da počnemo da stvaramo neko jedinstvo, ne da se počnemo, odmah ćemo se razlikovati. Evo vidite, odmah da vam kažem, i oko ovog osiromašenog ranimo. Pa vi ako mislite da 100% intelektualaca u Srbiji misle kao vi, ja ili neki, vrno se varate. Ne, žalim, zato ću... Ja sam i danas imao poziv od jednog dobrog prijatelja u koga sam do danas mogao da stavim ruku u vatru. On kaže, pa nisi naš, pa nisi trebao ovako, pa nisi trebao onako, dobar. I kaže, samo nemoj mene više pominjati. Neću. Pitao sam mi se ovo za Albanci, jedna lepa anegdota, mislim, anegdota nije lepa, ali pečatljivo ste mi rekli za Karlo... To! Ispričati gledalci mi, zato što je stvarno poučno. Pa vidite, ja sam imao nesreću, to smatram sve ovom nesrećom, nesrećom, jer ti su razgovori jako bili mučni, teški. Zato da radim u Ministarstvu pravde, kad smo razgovarali s njom oko saradnje i tako, onda smo... Kad je to bilo? Posle 5. oktobra? Ma naravno, posle 5. oktobra. Pre 5. oktobra, izvinjavam. Ne, zato vas i pitan. Ne, znači, pre 5. I za vreme Slobodana Miloševića. Da, za vreme Slobodana Miloševića bio sam u Ministarstvu pravde, radio sam, nešto sam tamo radio, nije bitno. I bio sam u toj ekipi gdje sam jedne prilike ministar Zoran Knežević i ja smo vodili taj razgovor. I naravno bio je prevodilac tu, jedna devojka. I dolazi meni sekretarica i kaže, danas je Karlo Del Ponte rođendan. I organizujemo mi to, da ipak pokažemo da nismo mi varvari. Beograd je to. U Beograd odlazimo u klub poslanika na ručak, dolazi torta, zovu ono, cveće. I mogu da vam kažem, bez obzira na njenom kamenom licu, bila je iznenađena. Bilo je lepo posmatrati, zbunili smo je. Čestitam rođendan i ja iskoristim priliku i pitam je, dobro, ako gospođe Karlo, da vas ja pitam nešto neoficijalno, sad smo u kafani, nema veze. Što ne osudite još nekoga majke vam rođene, što nekoga reko šiptara ne osudite, Albanca, kako hoćete, nego samo nas Srbe, pa nismo ni mi Srbi najgori. I odmah da znate, u ime mene niko nije vršio krivično delo. Ko je god izvršio genocid, nek odgovara. Ja odmah, evo, imate moju podršku. Kako je došlo do genocida?
kaže ona, e, baš vam hvala što ste me to pitali. Sad, mogu da vam kažem, i ja i ministar smo bili zbunjeni. Kaže ona, vidite, Albanci su jako ponosan narod, dok vi Srbi to niste. Ja malte ne skočim, hoću odmah da se svađam s njim. Kaže ona, polako, polako, sačekajte, kaže. Pa budite tolerantni. Ja, naravno, bilo mi je sramota, ali to je bilo i 10 godina, mlađi sam bio i pun energije. Sedne i kaže ona, vidite, ja ne mogu da nađem ni jednog Albanca ili Šiptara, kako hoćete, koji će da svedoči protiv svog sunarodnika. I one koje nađem, oni gubi. Pa kaj mi ja ubiju ih? Pa kaže, ubiti vi svoje. Pa kaj mi nismo takvi ovo ono. Ali kaže, gledajte, ta su bili uhapšeni, ne znam, mislim se vaši gledalci ni vi možda i ne sećate, dvojica braća Banović i Obrenović. Sećam se, to ono nešto su radili s Kolima Dalica. Ma, imali su nešto, ma nisu, jest, ali ne, i ona reći. Kaže, preko 2.500, 3.400, mislim se ne sećam, ljudi, Srba, javilo se koji hoće za 200 evra da svedoči protiv braće Banovića, koji, a kaže, ja sam razgovarala sa njih stotinjak, vidim da oni veze nemaju s tim. Za 200 evra hoće čoveka za da... Za 200, pazite, za 200. Dakle, vi maraka se Srbi kamen prodate za... Drugim, ja sam odmah to preveo. Vi se Srbi kamen prodate za 200 evra. Maraka je tada bilo. Evra, evra. Bile evra, evra. Bili sigurni evra. I ja dolazim onako sav rezigniran i uveče pričam jednom mom prijatelju koji se bavi međunarodnim javnim pravom. Kažu, pa šta se čudiš, kaže. Nemci su 43. godine dali proglas da za Srbe ne važi da svoje komšije denociraju koje sarađuju sa narodno-slobodilačkim pokretom. Da, da, nemoj mi sad i ti majke, ti. Tvrdi. I ja sam tražio i dobio sam iz arhiva Jugoslavije dokument koji stvarno je tako bio. A to je srpsko prokletstvo. To je srpsko prokletstvo. A ovo je sad onda lepa priča, mislim. Tužen je povod, ali dobra priča da se ujedinimo oko nečeg pozitivnog i Srbi koji žive preko i Srbi ovdje u Republici Srpskoj, da se ujedinimo i da, ajde, imamo tu negativnu priču, ali valjda možemo kao Albanci i Hrvati da se oko neke stvari ujedinimo i da ne gledamo, e, ti si više, ti si manje, nego da odradimo posao kako treba. Pa vidite... Da budemo na nešto ponosni. Vidite da vam kažem stvar. Kogod misli da ovaj bi posao uspješniji i bolje radio nego ja, slobodno nek mi se javi, ja ću mu ga sutra dati. I ostaću njegov saradnik. Dakle, svako, evo, javno pozivam sve građane Srbije, građane sveta, ko misli da može doprineti uspješnost ovoga posla, dobro je došao. I nema sujete. Pazite, s ovim ljudima koji čine kao neko rukovodstvo udruženja ovoga građana, ja sam davnje dana raščistio te odnose, nema sujete. I nema ono, pa ja sam više radio nego ti. Svako daje onoliko koliko može. Dakle, kogod misli da može nečim doprineti, dobro je došao. Dajte, evo, ceo svijet pozivam, nek nam pomogne. Kogod misli. Ću da vas pitam nešto kao pravnika, zanimljamo, pošto međunarodne... Sad se dešava da Srbija opet postaje zanimljiva rudarska zemlja, kao u srednjem veku. Nalazi se ogromna nalazišta zlata, bakra, bora, kako se zove, litijuma, rude koje su potrebne se. Svi ti ugovori su tajnoviti, ne daju se javnosti, ali to normalno da u jednoj državi ne možete da dobijete ugovor između privatne strane kompanije i države Srbije. Tako se radi u drugim državama. A vidite, ja se bavim međunarodnim krivičnim pravom i krivičnim pravom, i to nije moja oblast, ali čisto razmišljam kao pravnik da to nije normalno. Da, pazite, država, našim rođenjem mi smo preneli određena prava na državu. Dakle, država to čini u... Pod nasma navoda država, izvršna vlast, nije bitno, to čini u ime nas, narode. I ta bi sva dokumenta morala biti transparentna. Nema tu tajne. Šta je tu tajna? Šta je tu tajna? Ajte vi meni recite šta je tajna. Pa novac. Čekajte, po čemu bio bi taj novac? Pa i ti koji rade taj posao, pa upravo
oni rade zahvaljujući vama, meni, Janku, Marku, koji plaća svoj porez, koji odvaja za tu državu. Pa nije država neka imaginarna tvorevina. Ali ima li ta država neku obavezu prema nama građanima i samo da nam uzme pare? Uzme vaš porez, uzme ovo, uzme one, naš cvij, ko uzme porez, guba šiša, vi mi više ne trebate i seti se nas kad treba da glasamo, jel? Da li ću ja zaokružiti Žiku ili Miku? Pa nije tačno. Moraju biti svi ti ugovor transparentni. Šta je tu tajna? Zašto vas pitam? Da li postoji mogućnost da zbog NATO zločina, zbog tih stvari što je NATO radio, mislim, koje su posledice NATO bombe Srbije, da, na primjer, neko proglasi neke dokumente ili neke nalaze kao službena tajna? Kad imamo na jednom mestu da se to radi, ugovori, ušlo, pritom vas i kao pravnik, ako neđe što uđe po našem zakonodavstvu u sudsku praksu, može to da se preliji na druge teme? Naravno da može. Pa naravno da može. Pazite, sad evo ja da se sutra obratim bilo kome naše ministarstvo da mi da podatke koje po zakonu su dužni da vam daju. On vam neće dati. I ne možete mu ništa. Vi se onda žalite povereniku, ono, i šta. Poverenik kaže, dužno se da, on kaže, ma daj, daj. Šta ćete? Sila Boga ne voli. Kako ja sad mogu, evo, kako ja mogu, odnosno bilo ko u ovoj državi, kako može natjerati neki državni organ da vam da podatak, može nekako neće? Uz pomoć crkve, da crkva nekako pomogne. Da li postoji neka druga institucija koja može da pomogne? Ja se toga bojim, da neka dokumenta sama naša država Srbija ih zataška, da ne pomogne to. Zbog korupcije na nekom nivou. Slažem se ja sam. Ne kažem ja da će to Vučić da kažu, neko na nižem nivou. Da vam kažem, i tog nesretnog Vučića za sve sima. Zato ga i kažem. Šta on, pa ne može on da sve zna. Pa ne može sve da zna. Zato ih. Znate, ali to je ono, meni je rekao Vučić, aj ti, vi, ja, peti, deveti, nismo u poziciji da provjerimo što Vučić rekao. Ali on je u ime, na primjer, na kojom ministarstvo kaže, Vučić je naredio da ne dobiješ te podatke. Kako mi možemo promijeniti? Vučić jadnik i ne zna o tome. Nema pojma. Pa jeste, za svaku će ga banalno okrenuti resorni ministar, reći, ovi traže od mene, da li da im da. A gledajte, kad ste rekli crkva, ja sam imao zadovoljstvo, čast i povodom ovoga ja sam dva puta bio kod njegove svetosti, patrijarha. Irineja. Irineja, da, da. I on je podržao, svestrano je podržao ovu našu inicijativu. Ja ne znam, pazite, šta on više može? Evo, ajte, recite mi... A da bude, na primjer, predstavnik crkve, to radi katolička crkva, na primjer, u vašem udruženju ili neko ko je tu, može u Srbima, u inostranstvu, na primjer, dosta su... A znam, u Americi čak i oni koji nisu verski nešto, nisu vernici, ipak idu par puta godišnje, mesečno u crkvu, tu druže se, da kaže pomognite ovim ljudima, nađimo kontakt, ima svuda po svetu da vam da neki kontakt, da u tom smislu da imate na tu vrstu problem. Pa se nije problem da mi imamo sveštenika, na primjer, nekog vladiku, ali nije realno očekivati da član našeg udruženja bude patrijar. Ne, nisam ni očekivao patrijarha, ali... Ali neko... vladika ili neki niži svešteni, znate, to je okej. Okay. Čisto zbog... Ne, to je okej, znate, sad... I oni su ljudi od krvi i mesa. I oni se plaše da ne narušete svoje kanone. Znate, ja sam razgovarao sa par tih ljudi i oni podržavaju, evo, kad sam dobio taj... blagoslov od našeg patrijarha Irineja, ja sam onda razgovarao s nekim sveštenicima i kaže, ja to podržavam, ali, znate, ja ne bavim se to problematikom. A čim šta... se bavi nego ljudima i opstavljama? Pa znam ja to, ali on kaže, ja ne mogu tu, on hoće da bude član, znate, ono, kao član neke komisije, ali nije to. Ja mislio sam da daje izjavu kako je potrebno i stoji na tu vrsta utice na javnosti, to još, kad zaškripi nešto. O tome još nismo razmišljali i najvjerojatnije ćemo, kad budemo formirali sad, kad budemo obelodanili ovaj žiro račun i kad budemo uputili poziv
narodu da nam pomogne, pa po 1 euro, po 1 euro. Najverovatnije ćemo tada koristiti ta sveštena lica da se oni obrate vernicima. Drugo, jeste sarađivali možda sa Republikom Srpskom i ona je dobila u 95. Bilo je, prvo su njih bombardovali sa radioaktivnim materijalom. Sećam se 95. kad je bilo. Kad je, da vam oni pomognu možda ili da se prošire ta akcija i... Vite, i sa Crnom Gorom, izvinite. Vite, sa Republikom Srpskom smo razgovarali, odmah mi je se javio direktor te njihove kancelarije, gospodin Kojić. Kaže on, daj, da se mi uključimo, da pa da i Republiku Srpsku. Ja sam rekao, izvini, mi u ovom trenutku ćemo samo da se ograničimo na Republiku Srbiju. Da naše građane pokušamo staviti u prioritet. Naravno, ako uspemo u zasnivanju te sudske nadležnosti pojedinih država, onda sigurno ćemo i Republiku Srpsku priključiti ovim našim aktivnostima. U ovom trenutku nismo, prosto to sam rekao i gospodinu Kojiću, mislim da je razumeo. U ovom trenutku bi bilo kontraproduktivno. Ne, znate zbog čega, gospodin Novo, a može lako da se dokaže onda, ako su oni 95. već na Republici Srpskoj bacali takav materijal, uranijum ili radioaktivni materijal, 99. nastavili, da je to u stvari kontinuitet jedne te iste politike, a ne slučajnog događaja, spleta okolnosti, da to ima, da je to, što se kaže, organizovani zločinački poduhvat. Tačno sam znao, kad ste počeli da pričate, tačno sam znao da ćete da navlačite na tu liniju. Odmah da vam kažem, da to bi već išlo u malo veća turbulenska polja nego što bi ja želim. Dobro, pitam sam. Ne, mi ne želimo to. Jednostavno, rekao sam, to, da li je bio genocid, da li je bilo ovo, da li je bilo ono, da li je došlo uopšte do činjenja krivičnih dela u ovom trenutku, to neće. Ne interesuje nas. Iz prostog razloga što smo već pokretali, bezuspešno 4-5 tužbi, svi znamo da su nam bili odbačeni, da nam nije prihvaćeno, da nijedna tužba nije prošla. Dakle, ovdje smo se ograničili samo na materijalnu i nematerijalnu štetu. A to je mnogo lakše dokazati, to je opipljivo. Konkretno. To je konkretno. E, upravo rad toga, i pazite, sve ovo drugo nećemo. Nećemo ni da idemo na kontinuitet, nećemo da je to delovanje organizovanog zločinačkog poduhvata, nećemo da je to bio ekocid, genocid, nećemo ništa. Da li me razumite? To nas ne interesuje. To neka neko drugi radi. Neka država to radi, neka bilo ko drugi radi. Dakle, hoćemo samo da pokušamo da nadoknadimo štetu našim ljudima i da im omogućimo da se leče. I za kraj da vas pitam, to lečenje, je li mora baš u Nemačkoj, vi ste rekli da je to jako skupo i sve, ili imamo mi kapaciteta da radimo i u Srbiji? I to da ono koje imate vi sa znanja, koliko mogu da nađu svoje, ajde, lek ili rešenje za svoj problem ovdje u Srbiji, jer baš mora da se ide u inostranstvo. Ne, ja sam rekao, možda se nismo dobro razumeli, ja sam rekao da su najsavremenije klinike za lečenje karcinoma u Nemačkoj. Da je tamo jako skupo lečenje. Ba zato sam... E, gledajte, koliko imamo mi, pa ne znam kad ste bili zadnji put na onkološkoj klinici, ja neki dan kad sam... Hvala Bogu, pre 10 godina. Ja sam neki dan išao, pre godišnjih odmora sam u stvari išao, da posjetim profesora Čikarića i da razgovaram s njima. Ja sam bio više nego šokiran. Tamo je gužva, ne možete proći kroz hodnik. A ono što sam, čime sam se posebno, šta me ovako kao čovjeka ubilo, prenerazilo, kako hoćete, dosta mladih ljudi sam vidio. Znate, kad vidim čovjeka 70-80 godina, sad ću ispast nehuman, neki gospod Bog i svi ljudi oproste, ne mislim ništa loša, ali kad vidim čovjeka od 70-80 godina, pa kajem ti si nešto preživio. Da, to je živa. Ali kad vidim mladog čovjeka, kad vidim dete, pa dođe mi da plačem, da li me razumite? A kome ne bi? I, pazite, znači, naravno, jedan deo ljudi se može lečiti u Srbiji, ali ima neki karcinomi koji moraju ići vani. Ništa.
Jer mi nemamo te kapacitete, otići na kliniku pa ćeš vidjeti, nemamo kapacitete za lečenje. Ili da se napravi još jedna klinika za onkologiju. Pa moglo bi i to ako bi bilo obeštećenje dovoljno veliko i jako sam. Dobro, sad. O tom potom. O tom potom. S ovim bih hteo i da završim i sa nadam da ćete u ovom poslu ne samo da nastavite, nego da ćete da uspete, da će vam se priključiti još više ljudi. Pozivam i sve naše ljude, ne samo u Srbiji, nego i svim srpskim zemljama i svuda u svetu gde žive. Pomognite kako možete, znate, neko može da znanjem, neko može kontaktima, neko će novcem, neko će savetom samo. Tako je. Ne mora, svi očekuju da mora novac da bude taj primaran, ne mora, neko time što će da volontira. Mi kao Srbi smo zaboravili da je volontiranje nešto što je sjajno, što je i treba, očekuje se nas i što nas oplemenjuje. Ja znam u životu koliko puta sam ja bio bolji čovek kad sam nešto uradio bez neke materijalne nadoknade, jer sam volontirao, bio dobrovoljac. Setimo se, samo bih teo da i podsjeti narod, 99. jednu zanimljivu priču, kad je bilo sve vreme, baš usred bombardovanja, u mom komšiluku je došao čovek koji je bio inspektor 29. novembru da čuva majku i mi ga pitamo, pa kako je se kriminalno? Kaže, pa mi smo ostali bez posla. Kaže, kako bez posla? Smo ga pitali. Kaže, pa bila je jedna provala, pa su sami lopovi doveli tog lopova. Kaže, da ne kažem šta, opsovali su. Sad je našo da pljačka. Znači, možemo biti solidarni. Eto, čak i tada su i lopovi bili solidarni, nisu hteli da rade. Da nije bilo, kaže, nikad nije bilo manje kriminala u tim prvim nedeljama bombardovanja. To, toliko smo bili jednim drugima okrenuti. Ne vidim razloga zašto ne bismo i sada, pogotovo kada je ova plemenita stvar u pitanju. Vidite, ako mogu samo na kraju... Naravno. Mnogi će se ljudi pitati kako kontaktirati nas. Da, dakle, mail našeg udruženja je osiromašeni uranijum, malim slovima, monkey@gmail.com. Dakle, mogu da na taj mail šalju pisma, mogu predloge, mogu, naravno, ali ono što je najvažnije da nam šalju fotokopije svojih nalaza lekarskih iz kojih ćemo, na osnovu kojih ćemo moći da napravimo prioritet i da odaberemo prve građane koji će podnijeti prve tužbe za svoju nadoknadu. Hvala, gospodine. Ništa, hvala vama što ste odvojili svoje vreme i pozvali u vašu emisiju. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Srbovanje u produkciji medijskih kuća Helmcast i portala Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.